Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo eksponencijalnu jednačinu i potrebno je da nađemo koliki je zbir rešenja ove jednačine. Dakle, ja ću to na brzaka prepisati. Sad ovu jednačinu možemo da uradimo na više načina. Jedan od načina kako može da se uradi jeste da se podele leva i desna strana sa 11 na x na kvadrat minus 2x minus 11. I onda ćemo dobiti da je 3 kroz x na kvadrat minus 2x minus 11 kroz 11 na x na kvadrat minus 2x minus 11 jednako 11x na kvadrat minus 2x minus 11 kroz 11x na kvadrat minus 2x minus 11. Ovo sad može se stavi u zagradi, a da bude zajednički ovaj stepen x na kvadrat minus 2x minus 11 da je jednako, a ovo može da se skrati jedno sa drugim, ostaće gore 1, dole 1, odnosno to će biti jednako jedinici. Odnosno 3 jedanestine na x na kvadrat minus 2x minus 11 će biti jednako, sad ovdje imamo osnovu 3 jedanestine, a sa desne strane imam jedinicu, pa i tu jedinicu želim nekako da prebacim da ima svoju osnovu 3 jedanestine, znači tu jedinicu ćemo staviti da je 3 jedanestine na nulti, pošto bilo koji prvi na nulti je jednak jedinici, 3 jedanestine na nulti je jednako 1. Čim su im iste osnove, 3 jedanestine možemo da ih zanemarimo i ostaće nam da x na kvadrat minus 2x minus 11 jednako nuli. Sad je potrebno da rešimo ovu kvadratnu jednačinu, x1, 2 će biti jednako, 2 plus minus koren iz 2 na kvadrat, to je 4, minus 4 puta a puta c, znači bit će 4 puta 1 puta c minus 11, ja ću taj minus da napišem ovde s ovim minusom, daće plus, znači puta 11 kroz 2, x1, 2 će biti jednako 2 plus minus koren iz 4 plus 44 kroz 2, x1, 2 će biti jednako 2 plus minus koren iz 48 kroz 2, x1, 2 je jednako 2 plus minus koren iz 48. 48 možemo napišemo kao 16 puta 3, pa iz toga možemo da izvučemo koren, znači koren iz 16 će biti 4, koren iz 3 je koren iz 3, pa kroz 2. Ajmo, nastavit ćemo ovde. Dakle, x1, 2 je dalje jednako, možemo gore da izvučemo dvojku kao zajedničku ispred zagrade, u zagradi će ostati kad 2 podelimo sa 2 ostane 1, ostane plus minus, četvorku ovu kad podelimo sa 2 ostane 2, znači ostane 2 koren iz 3 kroz 2, pa možemo da skratimo ovu dvojku i dvojku, dakle dobili smo da je prvo rešenje jednako 1 minus 2 koren iz 3, a drugo rešenje da je jednako 1 plus 2 koren iz 3. Potrebno je da nađemo koliki je zbir tih realnih rešenja, oba rešenja su realna, dakle x1 plus x2 će biti jednako 1 minus 2 koren iz 3 plus 1 plus 2 koren iz 3. Ova dva se ponište i ostane nam da je zbir jednak 2. Znači, zbir realnih rešenja ove jednačine je 2, zaokružujemo odgovor pod A. Ovo ste mogli da uradite i pomoću Vietovih formula, zbir rešenja je jednak minus b kroz a, znači x1 plus x2 je jednako minus b kroz a, nađete koliko je b, b je minus 2, imate da je to jednako minus b je minus 2, a a je 1. I ovaj minus i minus da plus i stvarno dobijete da je zbir rešenja ovaj minus i minus plus, znači bit će da je to plus 2. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.